Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro naravno svim našim gledaocima. Istorijski arhiv u Pirotu je izdao novu knjigu Desimir Petrović, Život i delo vizionara i graditelja. I tim povodom ovoga jutra razgovaramo sa Ivanom Kostadinović, direktorkom Istorijskog arhiva u Pirotu. Dobro jutro. Dobro jutro. Desimir Petrović bio predsednik opštine Pirot od 74. do 82. godine i za vreme dok je on bio na čelu Pirota izgrađena je zgrada opšte bolnice, doma kulture, počela je izgradnja hidroelektrane. Da podsetimo, ko je bio Desimir Petrović? Tako je, Desimir Petrović, kažu iskusni ljudi od nas i upućeni i njegovi savremenici koji su i danas živi, kažu da je bio jedan od najuspešnijih predsednika opštine Pirot i kao što ste rekli bio je predsednik od 74. do 1982. Svi važni objekti u gradu koji sada postoje i umeđu vremenu su naravno renovirani, jesu sagrađeni u njegovo vreme, Dom kulture, Dom vojske, Robna kuća Beograd, Robna kuća 1. maj, Hotel Pirot, Most Gazela, Nova bolnica, početak hidroelektrane Pirot i još naravno drugih objekata i prostora, zahvaljujući njegovom velikom angažovanju u predanosti, tako kažu, umešnošću sa ljudima, veštom pregovaranju i tako. Autor ove knjige je Bora Kostić, da kažemo nešto i o njemu. Autor je Bora Kostić, zavičajni autor, jedan od naših starijih sugrađana, pisaca iz zavičaja i Istorijski arhiv u ovom slučaju ga zaista podržao u njegovom poduhvatu da piše o jednom predsedniku opštine. Naravno, sama knjiga kao i ličnost Desimira Petrovića imaće svoje istomišljenike ili neistomišljenike iz prostog razloga što jedan čovek ne može da bude savršen i nekome je u redu, nekome se dopada, nekome ne, nekoga prihvata, neko ne. U svakom slučaju ovo delo je značajno zato što govori o predsedniku opštine. I ne samo o njegovoj ličnosti, o njegovom, da kažem, privatnom i porodičnom životu, već ono što je mnogo značajnije za nas, govori o događajima, vremenu, ljudima, objektima iz onog perioda i kao takvo ostaje trag večan u našem arhivu i u našem gradu i kao nekakav izvor možda za istraživanje budućim generacijama. Ja bih još apelovala na naše sugrađane, posebno mlađe, da su svim ovde otvorena vrata i kamo sreće da je više mlađih ljudi, istraživača i pisaca da dođu u arhiv ili u druge ustanove kulture, istražuju građu i zatim objavljuju o našem gradu jer je to veoma važno. A Čikabori je ovo 11. knjiga i zaista treba pohvaliti tu upornost, predanost, pregalaštvo, želju i volju i ljubav prema pisanju i eto, radujemo se ovom izdanju. On je baš kod vas pronašao interesantnu građu za svoju knjigu. Tako je, on je u maju i junu istraživao i jako je već u 9. deceniji života veoma vredno radio, nije mu bilo teško da sedi i po više sati za stolom piše i istražuje. Koristio je naše fotografije, arhivsku građu, a najvećim delom za knjigu je koristio i sam dnevnik Desimira Petrovića, Razmišljanje nad rukopisima. Ova knjiga biće promovisana večeras u 18 sati u galeriji Čedomir Krstić. Ko će se govoriti na promociji? Na promociji će govoriti Jovan Vasić, lektor ovog izdanja, i Nikola Božić, bliski saradnik Desimira Petrovića, ali takođe i veoma blizak prijatelj samog autora Bore Kostića. Odlomke iz knjige čitaće Bojana Mitić, diplomirani filolog. Ono što je još aktualno kod vas je to da ćete u petak biti domaćin sastanka podružnice Arhivističkog društva Srbije za deo jugoistočne Srbije. Vi ćete reći koji su to gradovi, ko nam sve dolazi i o čemu će se govoriti. Tako je, radujemo se tome. Eto, Istorijski arhiv posle 4 ili 5 godina opet će biti domaćin sastanka podružnice. Doći će nam kolege iz arhiva iz Niša, Zaječara, Prokuplja, Vranja i Leskovca. Imamo jedan radni deo kada ćemo razgovarati o savremenim temama iz oblasti arhivistike, o aktuelnim problemima, a ima ih, boga mi, zato što je zakon o arhivistici u pripremi. I takođe imamo jedan deo u toku dana kada ćemo obići Muzej Ponišavlja i arheološku postavku na Kaleu i naravno posle toga je ručak, prosto jedan radni ručak sa kolegama. Verujem da ste ponosni zato što ćete biti domaćini i eto i ovog sastanka. Naravno, radujemo se druženju, razmeni iskustva, znanja, to je uvek korisno.
Hvala mnogo što ste bili gost jutarnjeg programa televizije Pirot. Hvala. Vanja, još jednom da kažemo, promocija knjige Desimir Petrović, Život i delo vizionara i graditelja je večeras u 18 sati u galeriji Čedomir Krstić.